Tema održivog razvoja i klimatskih promjena i zaštite životne sredine je jedna staro-nova tema. Ona dugo postoji, ali tek sada je dobila punu pažnju. Znate da svi pričamo o zelenoj agendi, o novim velikim fondovima koji će se na nivou cele Evropske unije, a posebno, dakle, onaj deo koji će ići kao zelena agenda za Zapadni Balkan, i evo očekujemo uskoro početkom oktobra taj veliki investicioni ekonomski podsticajni paket za Zapadni Balkan, gde će jedan od fokusa, dakle, i novca, i bespovratnih sredstava, i povoljnih zajmova, dakle, upravo ići na ove projekte koji se tiču, dakle, zaštite životne sredine. Naravno, to nije samo stvar novca. Možda i po najmanje stvar novca, ali to jeste jedan veliki preokret u društvenom razumevanju, dakle razumevanju, a pre svega možda i u našim, da kažem, zemljama koje dugo su tu temu stavljale po strani, jer je uvek bilo važnijih ekonomskih, političkih i tako dalje drugih pitanja. Međutim, sada životna sredina, digitalizacija, povezanost, to su teme sa kojima se bavimo i vrlo mi je drago da je jedan zaista isto odličan rad na ovu temu, napisan. Ja sam malo proširila celu priču, ali mislim da je vredno, zato što sve su ovo teme kojima su se naši studenti u svojim radovima bavili, i ono što želim da kažem, postoji i deo novčane nagrade, takođe on je simboličan, ali verujem da će ipak značiti studentima. Prva nagrada je 80.000 dinara ili 85.000 dinara, druga je 55.000 i treća je 35.000 dinara. Eto, želeli smo i da bar na neki način studente i finansijski nagradimo, ali ono što je mnogo važnije od toga, to je da od 2017. mi smo sačinili listu, ja insistiram na tome, dakle, svih nagrađenih studenata za koje ćemo svakako kao ministarstvo ponuditi neku vrstu angažmana, da li nekog stažiranja, ako su zainteresovani, ili kasnije, ako bude i mogućnosti, naravno, da konkurišu kada i završe fakultet, ali mislim neku vrstu prakse i upoznavanja, i otvoreno su im vrata uvek Ministarstva za evropske integracije, jer su svojim radovima i svojim, dakle, znanjem pokazali da zaista su među najboljima i da zaslužuju tu vrstu šanse.